Po prvi put na Zlatiboru gosti su imali priliku da uživaju u noćnoj vožnji gondolom. Oni su tokom vožnje do međustanice na Ribničkom jezeru mogli da uživaju u zalasku sunca, gde im je u bioskopu na otvorenom prikazan domaći film Leto kada sam naučila da letim. Projekcija na velikom platnu u okruženju prirode i Ribničkog jezera pružila je nesvakidašnji utisak gledaocima koji su bili udobno smešteni uz toplu ćebad, piće i kokice. Naš cilj je da stalno pružamo nove usluge iz sezone u sezonu, pa smo tako za ovu letnju odlučili da ponudimo otvoreni bioskop i prvu noćnu vožnju. Reakcije mnogih su zaista bile pozitivne, mnogi su poželili da baš oni budu prvi koji će probati vožnju tokom večeri u kabinama koje sada daju potpuno novi doživljaj putovanja. Mislim da smo ovim potezom obogatili turističku ponudu na Zlatiboru i uneli neku novu vrednost, rekla je direktorka javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor Bojana Božanić. Gold Gondola u toku svojih aktivnosti za ovo leto planirala je brojne antistres aktivnosti. Jedna od tih je i prva noćna vožnja i uživanje u bioskopu na otvorenom po prvi put, ali verujem samo prvi u nizu aktivnosti u večernjim časovima ovde na Gold Gondoli u prelepom ambijentu pored Ribničkog jezera. Organizovano je prikazivanje filma Leto kad sam naučila da letim. Interesovanje je zaista bilo izuzetno. Mi smo promotivno naravno napravili i cene i posluženje uz ovu noćnu vožnju i uz ovu premijeru. Aktivnosti će se odvijati ovde na međustanici, ali planiramo narednu projekciju 12. avgusta i na poslednjoj stanici na Torniku, tako da mislim da sve ono što smo uradili do sada pokazuje da nam ne manjka ideja, ali da isto tako te ideje lepo i realizujemo. Verujem da će gosti Zlatibora zaista uživati u nekim novim aktivnostima koje mi ovde nudimo i da će stvarno gondola postati ta negde okosnica i dalje razvoja turizma i integrisati jedan kompletni turistički proizvod sa svim ovim akcijama i sadržajima koje mi ovde nudimo. Letnju projekciju na otvorenom pored turista pratili su i prijatelji i saradnici gondole koji su poneli najlepše utiske, a sljedeća projekcija je na programu letnje ponude već u subotu 12. avgusta. U toku ove sezone imat ćemo nekoliko ovakvih aktivnosti, bit će 4 vožnje, dakle to je sada, zatim mogu da najavim 6. avgusta se ovde održava Erski kabare, treće večer Erskog kabarea, koji će također podrazumevati i večernju vožnju. Sljedeća projekcija filma je 12. avgusta i nakon toga 26. avgusta na vrhu Tornika uz noćnu vožnju bit će organizovano muzičko večer. Ona se osvrnula i na ponudu ostalih sadržaja koje se gostima nude, naglasivši da to preduzeće planira dosta noviteta. Ovog leta na gondoli svi su mogli da se odmore, oslobode stresa i relaksiraju uz različite sadržaje. To su sadržaji vezani za sportske aktivnosti. Ponedeljkom je paragliding, utorkom je streličarstvo i druge sportske aktivnosti. Sredom su tu radionice za decu i sva deca koja se voze gondolom upravo tog dana ovde u ovom ambijentu mogu da uživaju u edukativnim radionicama. Četvrtkom su to relaks tretmani, bars tretmani, joga i slično, a petak je u stvari zeleni petak. Petak dan kada pokazujemo ljudima kroz različite radionice, recimo kako se priprema prirodna kozmetika, kako da prikupljaju lekovito bilje, kako da ga koriste za čajeve, zatim kako da pripremaju neku hranu koja je ovde karakteristična ili već odavno postoji, opet da uživaju u njoj takođe. Tako da nekoliko različitih aktivnosti u toku avgusta meseca tamo do početka septembra će biti u tom duhu. Sam kraj jula u stvari beleži porast broja gostiju na gondoli, isto tako ovde i na Zlatiboru. Cifre za ovu godinu su jako dobre, negde smo na nekom malo višem nivou u odnosu na prethodnu godinu. Do sada je od početka godine oko 150.000 gostiju prevezlo se Zlatiborskom gondolom. Idemo naravno prema tom milionitom putniku, ja se nadam da će to u narednom periodu biti. Verujem da i ove aktivnosti koje sprovodimo da u mnogome doprinose u stvari dolasku ljudi, boravku ovde na gondoli. Imamo još puno noviteta koje također ne možemo da otkrivamo, koji će isto ove godine da budu apsolutni boom na gondoli. Gold Gondola je ovog leta još jednom postavila nove standarde u turizmu i usmerila ponudu u potpuno novom smeru koji je za mnoge goste Zlatibora bio pozitivno iznenađenje.
Potrebe i želje savremenih turista su sve specifičnije, što zahteva stalno osluškivanje i uvođenje inovacija koje idu u korak sa tendencijama u modernom turizmu, na koje gondola uvek pronađe pravi odgovor. Pa mislim da je gostima pre svega ta vožnja i uživanje u gondoli, odnosno uživanje u Zlatiboru iz te ptičije perspektive. Sa druge strane, to je prostranstvo Zlatibora koje postoji i ta prelepa priroda. To je prvenstveno, a odmah iza toga idu i ove aktivnosti. Čini mi se da upravo ova i noćna vožnja sa ovim bioskopom da stvarno negde otkriva naše nove mogućnosti i da mi zadovoljavamo neke nove potrebe naših gostiju, jer tražila se zaista karta više i verujem da će već od sutra da počne da se prodaje za ovu projekciju 12. augusta.